štap, uzmeš zube, ovako, ajde, ovako, ajde. Prijatelju, izvini, je li to doga? Ili pitbull, nešto jest. Da li vam je to doga iz prvog brata? Ajde, ne pijemo više. Šalim. Preseče me, budalo. Možda baš vi dobijete neko radno mesto. Možda, super. Ovo si našao kuma u pičku materiju. Kad je uvek bez gaća. Dolazi u gaćom ulicu. Dragi moji mladenci, u životu je najvažnije ne raditi ništa. Brate, sve ste mi zasmrdeli. Sloboda smrdi, kurac. Važno je da se seksate, jer bez dobrog seksa nema dobrog braka, neka sere ko šta hoće. A ste čuli? Jedna klupa, ti halu.